Grad Vranje i ove godine nastavit će da finansijski pomaže bračne parove koji se bore sa sterilitetom. Ove godine je predviđeno 4 miliona dinara, odnosno nekih 20 parova, jer je praksa pokazala u prošle godine otprilike toliko parova i bilo. Ukoliko se desi da bude nešto više parova, znači grad će ponovo odobriti ove dodatne sredstva, tako da apsolutno građani mogu da budu spokojni, kogod se bude prijavio, kogod bude ispunjavao uslove koje su propisane po pravilniku, dobit će novac za van telesnu oplodnju u 2015. godini. Ono što je novina, to je nešto što smo usvojili krajem 2014. godine, to je da isti par može dva puta da konkuriše za sredstva za novac za van telesnu oplodnju. Kriterijumi su utvrđeni još prošle godine i neophodno je da se dostavi dokaze o prebivalištu od najmanje godinu dana na teritoriji grada. Medicinska dokumentacija, dokaz da bračni par nema zajedničko potomstvo, da žena ima od 40 do 45 godina starosti. Ukoliko ima manje godina, neophodno je da je već dva puta preko Republike dobijala novac za van telesnu oplodnju. Puno parova ima problem sa sterilitetom. Ono što je najveći problem to je što ljudi ne znaju odakle da krenu, tako da se jako puno parova javlja prvo nama ovde u lokalnoj samoupravi bez toga da znaju da imaju pravo da im dva puta pomogne država u procesu van telesne oplodnje. Zbog toga smo mi došli možda čak i na ideju da pokušamo da formiramo neko savjetovalište koje bi znači te parove upućivalo na pravu adresu i da ljudi uopšte ne gube vreme, već i da u startu krenu sa pravim informacijama i sa pravilnim prikupljenjem dokumentacije. Znači, još jednom ponavljam, interesovanje je jako veliko, ali vam kažem, svi oni ljudi koji ispunjavaju uslove po pravilniku za 2015. godinu u Vranju, znači nemaju potrebe da se brinu, sigurno će znači dobiti novac od grada. Zahvaljujući pomoći grada prošle godine, 21 par je dobio sredstva od grada, a na svet je došlo 5 beba, 4 dečaka i jedna devojčica.